zagulaje, dobija program, vrši uplatu i prijavljuje se za polaganje u Ratni savez Srbije. Sada su došle nove diplome iz Karate savez Srbije i sad, ako se neko na prethodni trening nije prijavio, diplomu možda neće dobiti, ali će dobiti sledeći trening onog trenutka kad dođe iz Karate savez Srbije. Ove, da ne kažem, svaki pojas nosi svoju diplomicu, one su univerzalne, pisane su na našem maternjem srpskom jeziku, ali su pisane i na svetskom maternjem jeziku, odnosno na engleskom. Znači, i na engleski i na maternji, s tim da je svaka diploma overena od strane profesora, doktora Ilije Jorge, nosioca 10. dana crni pojas. Vi večeras treba to da pokažete što znate, ni više ni manje. Meni je zaista krivo, malo smo se sad osipali dok se vrate. Ta manje je bila puna sala, sada je već malo problem, ali teka. Hoću da vam kažem da mi već imamo takmičenja u ovoj sezoni malo više. Trebali bi da idete na takmičenja, počeću od... Zašto mi bi sad ovoj, što mi je bojko ovdje? Ne. Na ovoj sam menjaja, ono je za... Da stavi ga ovdje. Za snimanje, za ono... Kada ne bi bi pršiti. Gde je me to? Beđi se cijel. Ne pričam za tebe. To je tvoj. Čekaj, ja sam, ništa nikome ne može se ne mogu.
Soft, yo, racket, racket, all the jump.
Seiken. Priđi slovo. Zenki tu lepo. Jače. Sani. Sani. Hajde. Koji oče? Ko će izbere znaš? Jako. Neće. Čekaj, niški. Zenki tu daći. Gledaj, u što ovo otvori. Sa što je daći? Sa što? Podini malo, podini, prema njega sjeća. Jako! Ajmo. Možeš. Jače. Ajde, moramo. Peć. Aca, vaši geri. Čuda. Vazar, žive. Oči, da stavim ovu. Tako. Poveži. Thank you.
Ja bih sam bio dosta, ja ga malo prizim. Udri, udri, udri! Ali bilo je tako. Vama, novim članovima, takođe, što ste vidi, Malkice, nezgoda se uvek traži malo više nego što treba, neki da vam upravi pojasni. Možete reći, bilo te, da se služuje pojasni. Stani, joj, jače! Ne gazi vi. Bili ste dobri. Zaista ste bili dobri. Naravno ova starije, sad je mesec dan. Ali vi imate kapacitet, već sam mnogo veći nego što je. 7071, Lazo. Žuti pojas, doći. Ovo su nove diplome koje su došle iz Karate Saveza Srbije. Mnogo su lepe. Snimaj ga, vidiš što su lepe. Stevanović Petra. Šest, devet, sedam, nula, Petra, ti možeš mnogo bolje da budeš. Čestitam. Diplome se ovako stave, ruke i uzme. Stevanović Nikola. Za plavi pojas drugi nivo, četvrti Q. Mladenović Anastasija. 7-1, 7-2, 7-3. U borbi si najbolji. Čestitam. 7-1, 7-2, 7-3. Dobro se boriš. Čestitam. Jo! Čestitam da stavite i dalje. Izvinjam se što ranije, pre meseca, i po dva nisam podržao polako. Zahvaljujem se Milici što nam je pomogla. Nadam se da ćete biti redovni smak. Jo, hej, hej. Hvala vam, roditelji. Oblačenje.